Sistematizacija Gorice je urađena onako kako je trebalo mnogo ranije da se uradi. Znači, predviđeno je 129 zaposlenih. Posle usvajanja sistematizacije, evo sad će na Skupštini biti usvojen im program, znači sredstva za otpremnine radnika, znači predviđeno je 58 radnika da napusti preduzeće kao tehnološki višak, znači sredstva su obezbeđena, grad, znate na Skupštini grada da se doneta odluka o 40 miliona povećanja osnovnog kapitala koja bi se koristila za tu namenu. Smatramo da će to biti dovoljno da preduzeće stane na noge i da, da pozitivno posluje. Pa onako kako smo i pričali ovde i kako pokazuje ova sistematizacija, uglavnom će to biti da ih tako nazovemo administrativci, jer se ostaje veći broj radnika koji radi neposredno, što kažu, na terenu i koji doprinosi da preduzeće zaradi novac.